svoje stvari idem. Ja sam ti pitao, gdje ideš? Na ostrovo. Ne interesuješ me više. Hajde. Ajde svi na spavanje! Mama! Mama! Koga bre? Kad te... Radite, kao kravu te radi. Nemoj, molim te da ideš u svoj kanal, kao kravu te radi. Videla sam cijela večer šta radiš. Ja ti kažem kao kravu te radi. Ne brini. Ja ti kažem kao... Ja sa bebicom neću biti, ne interesuje više. Ja ti kažem kao kravu te radi, ne kanali se. Ali sam videla apsolutno sve. Dok imaš još... Videla sam sve. Dok imaš još šanse, dok imaš još mene. Videla sam sve, ne interesuje više. Dok još nisi napravila pogrešan potez, imam mene. Nikakav potez neću da napravim, ne zanimaš me više. Ovo ti je već potez jako loš. Ne zanimaš me više. Ne zanimaš me više. Luda jesam, budala nisam, videla sam sve, ne zanimaš me. Ne zanimaš me, cijela večer ti pričam o tome. Ma ti samo jedna pričaš. Cijela večer, i danima, i ljudi apsolutno sve čuju. Nisam ja to izmislila iz čista mira. Miljana, ja tebe svaku večer pričam da ti kad se tuširaš, da masturbiraš i razmišljaš o bebici. Dobro. Pa ti ćeš te večeras opet tuširati. Sad ću ti objasniti zašto. Razumiješ. Zato što se vas zove na ostrovu, ja sam ovdje. Ja vidim šta on radi i šta priča. Zato što on vidi da sam ja svim srcem za vas dvoje. A nebitno za srcem. Sačekaj. Da li je bitan ili nije bitan, Miljana, kada Marija krene, a krene i ona, ja vidim da se njih dvoje dogovore. Zorice, prvo je davala instrukcije da se druži s Aleksandrom. Cijela večer. Evo, rat Zora. Dobio ako sam jednog pogledao. Cijela večer. Kao što si se krao za ženu za pare, ili tako? Ovo veze, svom to malo tvoj problem. Kao što si se krao za ženu za pare. Posle matore da bude sa Nitom. Daj Miljana, molim te, si ti smešno. Budala, ona misli da... Hoće ludilo da se zove u meni, ali ne zanimaš. Ali ti tražiš ludilo da bude posle matore sa ovom. Ne zanima me više. Dobro, to je tvoj problem, ja kažem. Shvati, ne zanimaš. To je sad samo izgovor za ono što sam ja rekao. Da, da, jest. I tako. Tako je. To upravo ćeš. Ne zanimaš me, nemoj da si pošao na ostalo. Nemoj da si pošao, ne interesuješ me. Ne interesuješ me. Ne govoriš ti to zbog toga. Ništa ti ne govoriš zbog gledanja, nego sad ja prokušavam u svojoj glavi. Ne interesuješ me. Protumači. Ne interesuješ me. Sve mogu da budem budala nikada. A ti si već budala, nisi ni svjesna to. Niko, dobro. Jes, ti? Ja kažem, ja sam stara kura, da znaš. Mana? Tamaris!